pak. Ako zalutate, naći će vas Sherlock. Omulula i pelerina. Pažljivo sve posmatra i nije naivan. Ne možeš ga zavarati. Kuriš na istinu. Sherlock jak. Sherlock jak. Da li ćete otkriti pre Sherlocka ko je opljačkao Foku? Nema ljutnje, drugari. Šta, ko je to mogao da uradi? Opljačkan sam! Dobro jutro, Hermiona. Šerloče, da li znaš Persu? Zebra u kavezu broj 8? Ne, Persa, P-R-S-A. Profesionalni elektronski rešavač slučajeva. Najnovija alatka za ispitivanje i prepoznavanje dokaza i tragova. Pretražuje bazu podataka, a izvodi zaključke zahvaljujući ugrađenoj veštačkoj inteligenciji. A, znači i moderan digitron. Naprotiv. Vrhunska detektivska alatka. Sa Persom nema više mesta greškama. Znaš, sve što ti je potrebno su sveska i olovka, a ja nikad ne grešim. Skoro. Dobrodošli u virtuelni detektivski program. Molim, unesite korisničko ime. Hermiona. Žao mi je, nisam mogla da snimim glas. Molim vas, ponovite razgovetnije. Hermiona. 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 Ne znam šta nije u redu. A da probaš da pritisneš ovo ovde dugme. Baš sam šašava. Baš sam šašava. Prepoznavanje korisnika završeno. Persa se još uvek ne javlja na telefon. Jak, Sherlock ovde? Omulula i pelerina! Juriš na istinu! Foka je opljačkan. Ovde sam čuvao ušteđevinu. U ovom sanduku koji čuvam na dnu bazena. Čekajte, otvorit ću prvi istražiteljski fajl. Fajl pokrenut. Naznačite prirodu istrage, baš sam šašava. Počnite bez mene. Za slučaj krađe pritisnite 1. Za slučaj otmice pritisnite 2. Vrlo zanimljivo. To mora da je bila ili kornjača ili pelikan. Zašto to mislite? Pa, samo su oni znali da sam stavio ulog u sanduk. Ulog, kažete? Govorite o nezakonitim kockarskim radnjama? Kockanje? Kakvo kockanje? Ja se nikad ne kockam. Izgleda da imate još aduta u rukavu. Pričate o sinoćnoj partiji karata? Idemo iz početka. Sve mi ispričajte. Kornjačo, pelikan i ja smo rešili da odigramo partiju srećnih porodica. Uložili smo par kutija kavijara i stavili ih u moj mali sanduk, koji sam onda vratio na dno bazena. Pobednik je trebalo da dobije sav kavijar. Sinoć sam ja pobedio, ali kad sam otišao do sanduka, bio je prazan. Da, naravno, gubitnici imaju vrlo jasan razlog. Koliko je dubok bazen? Oko 3 metra. Istraga započeta. Zagonetka potonulog blaga. Molim, unesite izjavu žrtve. Šta je to? To je napredak. Ako želiš, predložit ću Persi prva dva osumnjičena. Kornjača i pelikan. A pretpostavljam da će tvoja sveska snimiti njihove odgovore. Geometrijska obrada u toku. Molim, sačekajte dok pretražim bazu. Stvarno ti treba Persa da prepoznaš kornjaču i pelikana? Pa tako ćemo biti sigurni. Kriminalci se često kriju pomoću maski. Koga ti nazivaš kriminalcem? Trebalo je samo da odgovorim na par pitanja u vezi sa istragom. Tako je. Pa da li je neko od vas primetio išta sumnjivo tokom sinoćne partije karata? Pa ne, osim da smo mi izgubili, a Foka je pobedio. Kao i uvek kada igramo kod njega. Uvek? Znači, redovno igrate? Pa, to je u stvari, pa da. Razumem. Idemo, Hermiona. Vreme je da bliže pogledamo mesto zločina. Oh!
Aha! Ovo liči na pelikanovo pero. Stani, Šerloče. Persa će nam reći šta se dešava. Obrada u toku, baš šašava. 95% šanse da dolazi iz repa muskulusa poznat je kao miš. Miš je pero. Vrlo precizno. Stani! Evo ga. Morala sam da ga ažuriram. I rezultat je 100% pelikanovo pero. Znači, sigurno je bio pelikan. A šta bismo mi bez Perse? Besmislica, da sam zaronio to veče, vas dvoje biste to videli. Uz to, sanduk je na dubini od 3 metra, pelikan je ptica, ima da može da zaroni sa visine, ne bi mogao da zaroni dublje od 1-2 metra, za razliku od kornjače. Tako je, ali ovo je ipak tvoje pero. Ali ono leti na sve strane, to nije zločin. Ali znate da nauka ne greši. Persa sigurno ukazuje na krivca. Previdela si jedan detalj, Hermiona. Vidiš ove tragove zuba? To je otisak usta zločinca. Pored njegova zuba sa osumnjičenim u toku. Kornjača 99% verovatnoće. Dakle, to je to. Kornjača je opljačkala Foku. Šta? Za ime sveta! Ne govorim bez prisustva advokata! Pogledaj ove tragove zuba. Kornjače imaju usta, ali nemaju zube. Znam samo jednu vodenu životinju sa zubima dovoljno jakim da učine ovako nešto. Ej, Šerloče, šta te tera da njuškaš ovuda? Kako slatka lasica, ne vidim smešak šećeru. Posle vas. Šta je to bilo? Samo mala fotografija, za moj novi fotoalbum. Poređenje sa tragovima zuba u toku. Zubi novog osumnjičenog odgovaraju 100%. Prepoznao bih ga u milion osmeha. Reci mi, Pirano, da se sinoć možda nisi motao oko Fokine kuće. Mora da se šališ. Kako bih došao tamo, plivajući? Analiza zoološkog vrta. Nema reke od osumnjičenog do žrtvine kuće. Nemoguć put za ribu. Pa naravno, ne mogu da izađem odavde, zato me ostavite na miru. Ne razumem. Pirana nije mogao da dođe do Fokinog bazena. Otkud onda njegovi tragovi zuba na sanduku? Vraćamo se u Fokinu kuću. Sigurno smo previdjeli trag. Potraga za tragovima u toku. Da li tražite nešto? Mogu li da pomognem? Ovo je baš čudno. Persin skener je potpuno blokiran. Kao da je ovo mesto puno elektronske opreme. Zanimljivo. Skriveni sistem video nadzora. Čuvate li snimke? Snimke? Kako to mislite snimke? Stvarno ne razumem o čemu pričate. Pa. Pomerite se, molim vas. Vidiš, Šerloče, prevideo si važan trag. Zahvali se Persi i tehnologiji. Hajde sada da premotamo sinoćne događaje. Varalica! Ti, varalice! Spionirao si nas! Zato svaki put pobediš! Smirite se! Trenutno radimo važniji posao. Stani! Kuda ste ovo išli? U kupatilo! A da sam išao u bazen, vratio bih se mokar. Proverite to! Pa, baš ste se zadržali! A zašto vam je kljun tako veliki? Dosta sam popio. Da, ali i dalje ste suvi. Varalica! Ovde ste skroz mokri. Išla sam u kupatilo da se osvežim. Tamo postoji česma, proverite. Zaista hoćemo. Hermiona, pomozi mi, molim te. Aha, ovo gleda pravo na bazen. Sad znam ko je krivac. A vi, mladi detektivi, ako ste pažljivo pratili, sigurno znate ko je to uradio. Da se podsjetimo. Neko je ukrao kutije kavijera iz Fokinog sanduka. Tragovi piraninih zuba su na sve strane. Samo su kornjača i pelikan znali šta se nalazi u sanduku. A oboje su izašli tokom partije. Što se tiče pirane, on je zaglavljen u akvarijumu i nije mogao sam da izađe odande. Pa šta mislite, ko je kriv?
slučaj je jednostavan. Vi, Foko, niste imali razlog da ukradete kutije kavijera, pošto biste sigurno pobedili varanjem. Vi, Kornjačo, mogli ste da zaronite u bazen, ali nemate zube kojima biste progrizli katanac. Znači, Pirana je to učinio, ali sa saučesnikom koji je pravi zločinac. A taj zločinac ste vi, Pelikane! Otišli ste u kupatilo i izašli kroz prozor. Krišom ste ubacili Piranu u bazen i strpljivo sačekali da ga pokupite sa kutijama kavijera. Ostalo je samo da se vratite partiji i da ne otvarate kljun, što se vidi na snimku. Pogodio si, Šerloče, i zato ja odoh. Hej, vraćaj se, lopove, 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 lopove! Vi znate da je kockanje strogo zabranjeno u vrtu. Zato mislim da niko od vas nije zaslužio taj kavijer. Slučaj potonulog blaga nerešiv. Fajl je oštećen. Molim, unesite sve podatke u vezi sa istragom. Obećavam, daću ti svesku i olovku. Besplatno probanje kanapea sa kavijarom. Kavijar vrhunskog kvaliteta. Ko želi da proba? Sjajni kanapej sa kavijarom. Oho. Ulog je tumačili Marko Mrđenović, Jelena Stojiljković, Sofija Juričan, Lako Nikolić i Milan Tubić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Jasmina Andrić. Zalutate, naći će vas Sherlock. Ja. Omulula i pelerina. Pažljivo sve posmatra i nije naivan. Ne možeš ga zavarati. Kuriš na istinu. Sherlock, jak. Sherlock, jak. Da li ćete otkriti pre Sherlocka? Ko je opljačkao Foku? Nema ljutnje, drugari. Šta? Ko je to mogao da uradi? Opljačkan sam! Dobro jutro, Hermiona. Šerloče, da li znaš Persu? Zebra u kavezu broj 8? Ne, Persa, P-R-S-A. Profesionalni elektronski rešavač slučajeva. Najnovija alatka za ispitivanje i prepoznavanje dokaza i tragova. Pretražuje bazu podataka, a izvodi zaključke zahvaljujući ugrađenoj veštačkoj inteligenciji. A, znači i modern digitron. Naprotiv. Vrhunska detektivska alatka. Sa Persom nema više mesta greškama. Znaš, sve što ti je potrebno su sveska i olovka, a ja nikad ne grešim. Skoro. Dobrodošli u virtuelni detektivski program. Molim, unesite korisničko ime. Hermiona. Žao mi je, nisam mogla da snimim glas. Molim vas, ponovite razgovetnije. Hermiona. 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 Ne znam šta nije u redu. A da probaš da pritisneš ovo ovde dugme. Baš sam šašava. Baš sam šašava. Prepoznavanje korisnika završeno. Persa se još uvek ne javlja na telefon. Jak, Sherlock, ovde? Omulula i pelerina! Juriš na istinu! Foka je opljačkan. Ovde sam čuvao ušteđevinu. U ovom sanduku koji čuvam na dnu bazena. Čekajte, otvorit ću prvi istražiteljski fajl. Fajl pokrenut. Naznačite prirodu istrage, baš sam šašava. Počnite bez mene. Za slučaj krađe pritisnite 1. Za slučaj otmice pritisnite 2. Mm.
Vrlo zanimljivo. To mora da je bila ili kornjača ili pelikan. Zašto to mislite? Pa, samo su oni znali da sam stavio ulog u sanduk. Ulog, kažete? Govorite o nezakonitim kockarskim radnjama? A? A kockanje? Kakvo kockanje? Ja se nikad ne kockam. Izgleda da imate još aduta u rukavu. Pričate o sinoćnoj partiji karata? Idemo iz početka. Sve mi ispričajte. Pa, kornjača, pelikan i ja smo rešili da odigramo partiju srećnih porodica. Uložili smo par kutija kavijara i stavili ih u moj mali sanduk, koji sam onda vratio na dno bazena. Pobednik je trebalo da dobije sav kavijar. Sinoć sam ja pobedio, ali kad sam otišao do sanduka, bio je prazan. Da, naravno, gubitnici imaju vrlo jasan razlog. Koliko je dubok bazen? Oko 3 metra. Istraga započeta. Mm-hmm. Zagonetka potonulog blaga. Molim, unesite izjavu žrtve. Šta je to? To je napredak. Ako želiš, predložit ću Persi prva dva osumnjičena. Kornjača i pelikan. A pretpostavljam da će tvoja sveska snimiti njihove odgovore. Geometrijska obrada u toku. Molim, sačekajte dok pretražim bazu. Stvarno ti treba Persa da prepoznaš kornjaču i pelikana? Pa tako ćemo biti sigurni. Kriminalci se često kriju pomoću maski. Koga ti nazivaš kriminalcem? Trebalo je samo da odgovorim na par pitanja u vezi sa istragom. Tako je. Pa da li je neko od vas primetio išta sumnjivo tokom sinoćne partije karata? Pa ne, osim da smo mi izgubili, a Foka je pobedio. Kao i uvek kada igramo kod njega. Uvek? Znači, redovno igrate? Pa, to je u stvari, pa da. Razumem. Idemo, Hermiona. Vreme je da bliže pogledamo mesto zločina. Aha! Ovo liči na pelikanovo pero. Stani, Šerloče. Persa će nam reći šta se dešava. Obrada u toku, baš šašava. 95% šanse da dolazi iz repa musk muskulusa poznatije kao miš. Miš je pero. Vrlo precizno. Stani! Evo ga. Morala sam da ga ažuriram. I rezultat je 100% pelikanovo pero. Znači, sigurno je bio pelikan. A šta bismo mi bez Perse? Besmislica, da sam zaronio to veče, vas dvoje biste to videli. Uz to, sanduk je na dubini od 3 metra. Pelikan je ptica, ima da može da zaroni sa visine, ne bi mogao da zaroni dublje od 1-2 metra, za razliku od kornjače. Tako je, ali ovo je ipak tvoje pero. Ali ono leti na sve strane, to nije zločin. Ali znate da nauka ne greši. Persa sigurno ukazuje na krivca. Previdela si jedan detalj, Hermiona. Vidiš ove tragove zuba? To je otisak usta zločinca. Pored njegova zuba sa osumnjičenim u toku. Kornjača 99% verovatnoće. Dakle, to je to. Kornjača je opljačkala Foku. Šta? O, sa ime sveta, ne govorim bez prisustva advokata. Pogledaj ove tragove zuba. Kornjače imaju usta, ali nemaju zube. Znam samo jednu vodenu životinju sa zubima dovoljno jakim da učine ovako nešto. Ej, Šerloče, šta te tera da njuškaš ovuda? Kako slatka lasica, da vidim smešak šećeru. Posle vas. Šta je to bilo? Samo mala fotografija, za moj novi fotoalbum. Poređenje sa tragovima zuba u toku. Zubi novog osumnjičenog odgovaraju 100%. Prepoznao bih ga u milion osmeha. Reci mi, Pirano, da se sinoć možda nisi motao oko Fokine kuće. Mora da se šališ. Kako bih došao tamo, plivajući? Analiza zoološkog vrta. Nema reke od osumnjičenog do žrtvine kuće. Nemoguć put za ribu. Pa naravno, ne mogu da izađem odavde, zato me ostavite na miru. Ne razumem. Pirana nije mogao da dođe do Fokinog bazena. Otkud onda njegovi tragovi zuba na sanduku? Vraćamo se u Fokinu kuću. Sigurno smo previdjeli trag. Potraga za tragovima u toku. Da li tražite nešto? Mogu li da pomognem? Ovo je baš čudno. Persin skener je potpuno blokiran. Kao da je ovo mesto puno elektronske opreme. Zanimljivo. Skriveni sistem video nadzora.
Čuvate li snimke? Snimke? Kako to mislite snimke? Stvarno ne razumem o čemu pričate. Pa. Pomerite se, molim vas. Vidiš, Šerloče, prevideo si važan trag. Zahvali se Persi i tehnologiji. Hajde sada da premotamo sinoćne događaje. Varalica! Ti, varalice, špionirao si nas!